kod nas se zna šta je birokratija i koliko je birokratija otežavala svakom čoveku život. Znači, ja ne znam za građanina koji bar jednom nije bukvalno izludeo time što je morao da pribavlja saglasnost i dokumente, izvod iz knjiga, izvod iz katastra, to se sad menja. Znači, država je konačno rešila da iskoristi moderne tehnologije, znači informatičke tehnologije, kako bi građani po službenoj dužnosti mogli da završe posao bez da idu u desetak ustanova i preduzeća i da vade neke dokumente. Radi se o tome da sad građanin može da dođe bilo gde u državni organ i da traži da mu se posao završi i niko ne sme da ga šalje na drugo mesto, recimo da ga šalje u opštinu po izvod iz knjige rođenih. Ili mi iz opštine ne smemo da pošaljimo nekog u katastar da bi pribavio neki dokument, ne znam koji je. Nama su otvorene baze podataka, recimo katastra, katastre su otvorene naše baze podataka i mi možemo da vidimo šta to građanin ima od objekta, od placeva i tako dalje. Ne moramo uopšte da tražimo papir od tog čoveka da ide ko zna gde i da nabavlja taj papir. Znači, sve će građani završavati na jednom mestu. Ili kod nas, ili u katastru, zavisno od toga šta radi. Težak je put da se to sve fino poveže. Ima dosta problema najviše u kadrovskoj strukturi ljudi koji rade u tim institucijama. To je najveći problem. Vi ste čuli da IT inženjeri lako nalaze poslove i onda niko maltene ne želi da dođe u lokalnu samoupravu gde će raditi za neke simbolične plate koja država drži pod kontrolom, nego jednostavno ide na tržište gde desetak puta veće plate dobija za to angažovanje. I to je onaj problem koji ste ukazali na bezbednost podataka u institucijama, da su čak imali hakeri, možda i neka deca su čak ulazila tamo gde ne smeju da uđu. Da ne pričam koje su to institucije, ali bilo je dosta krađa podataka koji su jednostavno nisu za objavljivanje, tajni su. I zbog toga je država rešila da, pod broj 1, uvede red u bezbednost podataka. I dobili su, sve institucije su dobile nalog da odrade, znači, akte o bezbednosti. Nažalost, vi imate podatak da 70% njih nije to odradilo. To je tačno. Mi jesmo to, grad Pirot je to odradio još pre godinu i po dana. Objavili smo u službenom glasniku, znaju se pravila kod nas odavno, samo što nisu bila pisana ovako za javno, kao što smo sad objavili taj pravilnik, nego smo imali naše lokalne procedure koje smo se držali, da bi sve bilo ok, bezbedno i tako dalje. Sad smo to sve morali da pretočimo i na papir i da to objavimo, da se zna kako se i ko sme da uđe u sistem salu, kako se čuvaju podaci, ti backupovi, kako se rade, koliko često, prioritet podataka, tih backupova, da li su bitni, da li ne, da li se arhiviraju ili se ne arhiviraju i tako dalje. Znači, sva ta pravila mi imamo stvarno odavno, možda i više od 10 godina se ta praksa kod nas poštuje, a pre godinu dana smo doneli akt o bezbednosti gde sve to, ne sve, ali ono glavno piše šta i kako se radi.